da nešto promenimo, znači da uradimo nešto za narod, da budemo ono što jesmo, da nas ne svojataju, da to već jednom prestane. Obrazovanje je važno zato što deca od malih nogu počinju da uče svoj materni jezik. Ja se nadam da ćemo uskoro doživeti, već i da izađu udžbenici, gramatika i što je već u planu, i da, kao što smo nekada imali bunjevački jezik, zajedno sa srpskim jezikom, deca su ga izučavala, da se opet vrate. A na neki jezici koji su, moram reći, veštački stvoreni ovde u našoj sredini.